Pa veliki pozdrav, dragi moji. Kao što vidite, evo mene u svom domu, ja znam tako reći, naravno moja izdavačka kuća Hayat. Samo da vas pozdravim, da vam kažem da spremamo nešto novo u našoj itekako kvalitetnoj kuhinji. Spremamo nešto novo, a do tada slušajte Orkane i čeka vas još nešto luđe od Orkana.